Nastavljamo na jutarnji program. Naš gost ovoga jutra, gospodin Bojan Bilvijeste, za Lista politika. Bojane, dobro jutro, dobro nam došli. Evo, juče si gotovo čitav dan i jutro. I, da, evo sad. Može sada utiske poslije svega i Savjet bezbednosti i presuda Mladiću. Mi smo ipak gledali naše medije, sad vraćamo kanale, šta je sve izgovoreno na Al Jazeera, šta je izgovoreno na N1 BH, na HRT-u. Toliko mržnje nije bilo još od onih ratova 90-ih. Tako je, uželjeli su se, ne dajemo mi više toliko povoda kao 90-ih. Ne, kao da je srpska krv bila, ne krv žrtava u Srebrenici. Uželjeli su se oni maltretiranje Srbije. Ranije, 90-ih, su mogli svaki dan da se ere po ceo dan u Srbiji, da nas optužuje. Sad ne mogu, nemaju nas... Dugo nisu. Tako i sad ovim je došlo kao idealna prilika da ponovo pokušavaju da nas ponižavaju, da nas prozivaju za sve i svašta. Evo koje, recimo, slušao govor hrvatskog predstavnika, ja verujem da on prosto... Čekaj, šta je on zapravo rekao da je sad nađen konačno đavo? Da je... Da. Jer pa to, Mladić taj đavo. Pa ja mislim da je on nije govorio o Mladiću, samo o Mladiću. On je opet na Srbiju, da je Srbija... Srbija je đavo. Srbija je đavo. Da on je više puta ponovio da je šteta što je Milošević umro neosuđen. I takve stvari. Dakle, oni se vraćaju... Oni toliko žive u tim 90-ima. Njima je glavna da Srbija nije dovoljno kažnjena, kao što je ona majka Srebrenice na N1 BH rekla neka Srbija gori u paklu. To je suština. To je suština. I ceo taj jučerašnji dan je bio jedan festival mržnje i ponižavanja Srbije. Dakle, i zato je jako dobro što je predsjednik Srbije juče, on je tačno, čini mi se, znao, predvideo je tu situaciju, kako će to sve da se razvija. A imao i završnu reč nekako. Pa da. Ta završna je bila glavna. Dakle, on je predvideo tu situaciju i našao se na pravom mestu u pravo vreme da suzbije sve te napade, da ih amortizuje, da ih spreči, ali i da im poruči svima njima koji su to govorili, da im samo da im skrene pažnju, da ih podsjeti da niko tu nije ni nevin, ni naivan, da je zločina bilo, ali da su činjeni na svim stranama i da ako govore o tuđim zločinima i o tome kako su oni bili žrtve, da onda budu spremni i da govore o svojim zločinima i da su i Srbi bili žrtve. Ali posle tog obraćanja predsjednika Srbije i prvog, a i tog drugog puta, što kažete, sumiramo kao završnu reč, falio nam je odgovor na to što je on rekao. Prosto obraz toga šta mogu da kažu i šta bi oni na to mogli da odgovore. Uvek nam fale ti odgovori. Srbija u poslednjih godina vrlo jasno svoje stavove govori pred svim visokim zvaničnicima. Da su oni mogli da kažu bilo šta da odgovore. Šta bi oni nakon tog govora predsjednika Vučića mogli da kažu? Oni bi to i rekli. Da su imali šta da kažu, oni bi to i rekli. Njihovi ti govori su bili unapred spremljeni, ja verujem čak i mesecima unapred, to je bilo po tezama. Njima je krivo i žao što nema nekog Miloševića živog, što nisu te 90. godine ponovo, da oni ponovo budu veliki, da budu važni, da se njihova reč sluša. A Bojane, znamo, kad mi smo ranije čekali i Carlo Del Ponte i Bramerca, kao i Luis Arbour, da govore i podnesu izveštaj godišnji o saradnji Srbije sa Haškim tribunalom, i to je bilo ko presuda Srbiji. To znači sankcije, pritisci. Sad, iako leksika tako govore, ali teško da oni mogu nešto... Evo, ja sam recimo bio veoma prijatno iznenađen, nije čak ni iznenađen, nego bilo mi jako drago da vidim, jeste predsjednik Biden juče, naravno, to je ta... Čekaj, njegov govor je uravno... Pa čovjek nije pomenuo genocid, ajde, pođemo od toga. Prvo, rekao je da su stradali muškarci, vojnici, mladići, nije pomenuo žene i decu, o čemu su govorili mediji u Zagrebu. Tako je, nije pomenuo Srbiju, nije Srbiju pomenuo. Dakle, on je govorio... I da nije presuda srpskom narodu. Tako, on je govorio uopšteno i govorio je o presudi Mladiću. Mislim da je to... Dakle, od koga je stigla ta poruka? Više nego korektna. Imajući vidu šta smo sve čuli upravo iz Vašingtona. Počeo od tada, pa Bill Clinton je zapravo... On je bio neki kum svega toga, tog genocida takozvanog.
Dakle, ovo je jedna ipak mnogo pomirljivija poruka i meni je zato jako drago što se iz Beograda nisu čule nikakve teške reči na račun Zapada, na račun Amerike pogotovo. Dakle, to je jako važno. Mislim da tu ulazimo u tu normalu. E, utoliko su ovi u regionu bili nervozniji. To ih je još više zabolelo što nije bilo. Dakle, iz najvažnije prestonice, njima najvažnije prestonice, ih nisu podržali u tim stavovima. Moguće da su im oni rekli usmeno, dajte vi malo sad, ali mi to ne znamo. Mi gledamo samo ko je šta zvanično rekao. To što je rekao Biden nema veze sa ovim što su govorili predstavnici Zagreba i Sarajeva. I to je jedna mala pobjeda u danu koji je bio težak za sve nas, koji, ajde kažem, možda je ružna reći, ali treba što pre zaboraviti, mada ne treba zaboravljati takve stvari, to ipak ostaje jedna mrlja na nama. Da li si gledao ruske medije? Mi smo juče dobili tumačenje od Branka Vlahovića iz Moskve da ruski mediji već to prepuštaju zaboravu, da postoje neki članovi Dume koji su zaduženi za srpska pitanja, istoričari, i da je u tom domenu da nema to veze sa dnevnom politikom u Rusiji. Pa, meni je jako žao, pre svega, što su Rusi još ne dopustili da oni budu upetljeni u celu tu priču s Haškim tribunalom, ali oni tada nisu mogli, tada, kad je Haški tribunal formiran. Ti stvari me rukovodio direktno Andrej Kozirjev, znači zna se, njega su zvali Mr. Yes. I tu nema šta. Dakle, Jeljcin nije uopšte kontrolisao domen spoljne politike. Njemu je bilo zabranjeno da se ošto u to meša. On je mogao tako neke druge stvari, unutrašnjim stvarima se bavi i tako dalje, eto kada je neki summit pa da se on tamo pojavi. Ali kada je reč o operativnim stvarima, Ministarstvo spoljnih poslova, to je sve radio Andrej Kozirjev, koji je direktno bio američki čovek. Dakle, i on je to sve radio, on je formirao taj tribunal. Dakle, sad izo memoare gdje je napao Jeljcina za sve to. Pa naravno da je on napao Jeljcina i Jeljcin njega na kraju smenio. I njegova smena je visela godinama u koncu. Nego su oni samo vagali Rusi trenutak kada je vreme. Jer smena Andreja Kozirjeva znači napuštanje tog američkog kišobrana političkog. Dakle, izlazak na samostalnu scenu. I to je na kraju tako i bilo. Onda je posle došao Primakov i dalje sve išlo kako je išlo. Dakle, suština je u tome da Rusi su tada na to pristali. Ali danas ruska uloga je mnogo drugačija. Oni sada, videli smo, direktno kritikuju predstavnike Haškog tribunala, odnosno Haškog mehanizma, a Kinezi, čuli smo, traže da se smanje troškovi. To je njima kao nož direktno u srce da im je zabo. Kinez ne mora ništa drugo da kaže, samo kaže smanjite troškove. To je kraj za njih, jer oni upravo i dolaze s idejom. Iako je to mehanizam za muženje para. Dakle, ne, oni bi hteli da nastave to. I ponašaju se kao da je Haški tribunal na vrhuncu. Pa da, tako je. Oni to rade zato što to je naviko. Pa ja kažem, svi oni živi u 90. godina. Moji su u 90. godina bili moćni, 90. godina su sudili, tužili, presuđivali, svi su drhtali pred njima. Oni su upravljali Balkanom. Dakle, to nije samo presuda jednom... Istoriju ovog podneblja. Novu istoriju ovog podneblja. Kakav oni sad put trasiraju? Koje poruke mi sada možemo vidjeti upravo... Govorilo se da Haški tribunal će doprineti pomirenju u regionu. Vidimo. Da, to je glavni zadatak. Mržnja je veća nego 90. Naravno. Pođemo samo od toga da Bosna i Hercegovina nije funkcionalna država, evo ni posle 25 godina, a to je zapravo bila ideja. Da žive zajedno, da žive u miru, da sve bude kao nekad, ništa od toga nema, sve još gore nego što je bilo, a upravo zato da su oni pošteno presudili po pravdi svim, dakle, otvorenim zločincima, znači nema dokazi, sve je jasno ko je činio zločine na svim stranama, dakle, da su presudili svima, ni po babu, ni po stričevima, da su svima odrezali jednako, sada bismo mi živjeli jedno sa svim drugačijem regionu, to je nešto čemu smo se mi nadali, pomalo naivno, da će to tako biti. Zato smo i pristali da sarađujemo, da isporučimo desetine naši, ceo vojni, politički vrh, svako koga su tražili, oni su dobili. Vagone dokumentacije, najpoverljivije, su dobili.
Dakle, sve im je dato, sve im je učinjeno i oni onda imaju obraza da kažu, evo juče, da Srbija prkosi međunarodnoj zajednici i da odbija saradnju. Pa kad je Srbija, koju je saradnju Srbija odbijala kada je reč, naravno, o optužbama za ratne zločine? Ovo, što se tiče vaših prethodnih gostiju, to nema veze sa saradnjom. Reč je, dakle, o nepoštovanju suda, ne bih sad do sve ponavljam. Nema zakon više nego, ma naravno da nema. Ali ima okvira, ima povoda da se Srbija ponovo stavlja na stup srama. Čak je Haški tribunal prvo doneo odluku da možda im se sudi u Srbiji, pa je posle tu promenio odluku da mora da budu izručeni. Otkud sad taj termin da Srbija prkosi međunarodnoj zajednici? Pa mi to nismo čuli 20 godina. Gde je Srbija? U čemu Srbija prkosi? Kad je Srbija? To je posljednji put za Miloševića upotrebljeno. Tako je, tako je. Dakle, to meni govori da je veliki taj žal za 90. godinama kada je Srbija zaista prkosila međunarodne zajednice. Da li to za dan, dva ili će to biti neka strategija? Ja mislim da je to za dan, dva. Ali će se ove stvari pojaviti, čini mi se, u izveštaju Evropske komisije. Dakle, to će se instrumentalizovati, politizovat će se ovo pitanje. Kad god je potrebno Srbiju za nešto optužiti, napasti, to će se potezati. I to i braća Bitići, paljenje američke ambasade. Znamo mi šta oni... Bombardovanje i sankcija sigurno neće biti u Haškom tribunalu. Mnogi se pitaju šta je krajnji cilj i šta je zapravo poenta svih ovih dešavanja. Onda se naravno postavlja pitanje gde bi i šta bi Srbija danas bila da nisu bile te 90. i da nije sve to tako izgledalo. Da li je krajnji cilj upravo sprečiti Srbiju s tim da se zna o kakvu je geopolitičku poziciju ima, kakvu ima političku, kakvu je potencijalno ekonomsku? Je li to ideja da se... To je veći problem nego neke priče iz Haškog tribunala. Je li to suština sada svega ovoga? Vraćati je negde na neko dno s tim da ima potencijal veliki da bude mnogo veća i mnogo jača i ne samo na nivou Balkana, nego generalno cijela Evropa. Kao što sam rekao, oni bi htjeli nas da odvuku u svakom pogledu u 90. godine. Možda ne u tom ratnom jedino, ali da budemo opet prokaženi, optuženi, da neke restrikcije da nam uvedu, da nam smanje taj ekonomski razvoj. Pa Palmer je upotrebio formulaciju. Da neće investitori da dolaze kod nas. Ako ne bude kooperativno oko Kosova. Nisam čuo. Ako ne bude kooperativno, da neće investitori... To sam teo da kažem. Dakle, to je taj mehanizam. Dakle, i oni nas time stavljaju u veoma tešku dilemu da moramo da biramo između razvoja i svojih najbazičnijih, ali najvažnijih nacionalnih interesa. Ali evo, juče se pokazalo da se može s time boriti, da postoje mehanizmi, da postoje načini kako se može suprotstavljati i toj propagandi, ali i toj politici, a najvažnije je od svega da postoje naši prijatelji u svetu, nisu samo Rusija i Kina, nego je sada već ozbiljno veliki broj zemalja koji se okupljaju oko Rusije i Kina, ali i one zemlje koje nisu svrstane direktno ni uz jedne, ni uz druge, koje više misle svojom glavom. I to je jedan sad ozbiljan broj. Mi ćemo tek vidjeti u narednih par godina, kada se sve slegne malo tlo, koliko je zapravo zemalja za to, a koliko je protiv. Koliko podržava, recimo, Kosovo ili ne podržava. Ja sam siguran da je sada manji broj zemalja koji podržavaju Kosovo nego koji podržavaju Srbiju i Beograd. Tako da sve te stvari se menjaju. Ali, kažem, i ovo juče je bio direktan. Niko nije bio tako obučen i glasan kao ovi ljudi iz Zagreba i Sarajeva. Pa nama treba... Pa američki predstavnik je takođe u Ujedinjenim nacijama ne govorio i takođe imao jednu izbalansiranu retoriku. Dakle, nema više, ne prolazi to, ne prolazi ta priča da je Srbija dežurni krivac, ali to je naša zasluga. Mnogo smo naporno na tome radili. Pa evo, naš ambasador Marko Đurić je nama u intervju za Politiku rekao da je naša ambasada sada u Vašingtonu jedna od najaktivnijih. On nije vjerojatno hteo da kaže da je najaktivnija, ipak da se ne hvalimo previše. Bio je gost ovdje i rekao ko dolazi kod njega i na roštelj i na neformalne. To svaki dan. I na koji način promoviše Srbiju i prikazuje... Pa gde je nama ta pamet bila pre 20-30 godina? A da li se smelo to tada? Pa što se nije smelo raditi? Pa ko može da vam zabrini da radite svoj posao? Ko može? Da država postavi prioritete, da kaže, vidi, ovo u Vašingtonu je važno, daj da se to, da se gura u Briselu, na svim mestima gde se nešto odlučuje. Ali mnogi događaji i mnogi stvari nisu
nisu smele da se govore, da se nekome ne bi suprotstavljalo. Nije smelo da se govori o Jasenovcu, nije smelo da se govori o NATO bombardovanju, nije smelo da se govori... Ja se plašim, ja ne mogu, ja sam se umorio i tako dalje. Uvijek ima neki izgovor. Nije politički korektno, nije diplomatski, mi želimo budućnost. Jeste, a politički je korektno da nam sve fabrike istrunu, da nam zarastu pruge u korov. To je baš divno, politički korektno. Pa ne, pa moramo nešto da radimo. Zaista, meni je jako drago što postoji ta energija i ono što mislim da je najvažnije, meni je jako drago što je nas državni vrh unapred anticipirao kako će ovo da se razvija juče i što je predsjednik Vučić očigledno spremio dobru strategiju još danima unapred, što je bio spreman za sve ovo i ne samo za govor koji on držao, nego i kasnije za ovu repliku. Dakle, on je i njihove korake predvideo i najavio i ja mislim da to zaista, oni kad ga vide i čuju, znači nije im dobro. I zato je toliki odijum i prema njemu u regionu, ti napisi u regionalnim medijima, znači... Ali nema. Ako prestanemo da plivamo, ako prestanemo da se borimo, mi ćemo opet da potonemo na dno. Tako da ovo juče nam je dobar primjer. Ovo juče nam je dobar... Boja se da spasavanje stavljen. Ovo juče nam je dobar primjer kako se treba boriti za svoje interese. U najtežim situacijama. I da smo samo pola od toga radili 90-ih i 2000-ih, pa gde bi nam kraj bio? Sad bi neke sasvim druge priče pričali. Hvala vam najlepše. Hvala vam.